Acum e Putin, Focodoi, podcast. Vă nebune, fac o nebune, stau. Vă nebune, jitim ce se sfera. I mira. Ja najviše volim kad imam jedno slovo. Nema ništa veće. A ja ne, redko imam, znaš, ono moji, pa ovdje imamo jedan, pa ja dva, znaš, to. Ovo sam... Ovo podcast, znaš, to ti je. Mama, kad si kaže, sine, šta ti ga... Rade, da svi mi su isti, nije samo ti. Da smo ja, on... Gazo to čara. Ti se jedi sto, ti ste često svi. Koliko ne bilo, šest. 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 Bilo, bilo. Ma, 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 ti kako je... Mane, čuje mane, ti, bilo sam... Ti žele, šta to je, znam, leći nikad. Možda ne da bi uzmite sad te kreće sada da bi imao četak. Pa što bi ti već onda za priču da ste čuli? Možda bi rešio da napusti. Da kad je meni 10 godina. Ti si sve prošli bilo. Ne znaš ja priča, si što je ovo. Ne što je njegov prije. Ne što sam da on vozi pijan. Došao je dobro, ti je prošli 4 godine došao. Da? Dolazi pijan, kada je kola. Ispada iz kola, ispada iz kola i leži na punčku. Ko Vladovac je? Da.